Kako da naučite psa da se prilagodi na eksplozije, to jest na pucnjavu sada za vremenu godišnjih praznika kada je to jako učestalo. Htio bih da kažem nešto i povodom zadnjeg videoklipa gdje je par ljudi pronašlo se tu malo uvređeni zato što sam se šalio na način na koji oni doživljavaju tu komunikaciju sa psima. A u stvari samo sam htio da skrenem pažnju da psihologija pasa je kompleksna, da nije to tako jednostavno i sve ono što pogrešno radite godinama ne može se riješiti za par minuta, par dana, par sati, kako hoćete. Dobro, moj stav u svakom slučaju prema tome jeste da onaj ko ne zna da se šali, taj vam i ne treba u životu, bježite od njega kao đavo od krsta. Šala je jedno, a sarkazam je nešto sasvim drugo. Dobro, da sad pričamo o temi koju sam započeo. Znači, kao i ljudi, tako i psi rade ono što vole i ne rade ono što ne vole. Pa tako, kada učimo psa neke komande koje su nama potrebne ili uvodimo psa u nove navike, mi ga tada hvalimo i dajemo psu hranu i pas to rado odrađuje. Svaki put kad pas odradi neku vježbu, mi ga pohvalimo, malo ga nahranimo i on to povezuje sa dobrim. Postoje i stres metode, neke koje se dešavaju, kažem, psima toku njihovog života. Naprimjer, ako pas stane na šaht koji se zaljulja, lupne i tako dalje, to je za njega stresno i on više nikada neće da stane na taj šaht, zato što mu je to nepoznanica. Tako vam je sa bilo kakvim metodama, da li su to u pitanju petarde ili da li je to u pitanju zvono kada vam neko ulazi u kuću, da li je to lupanje automobila, da li je škripa guma, nevažno. Jednostavno, sve ono što je nepoznato i psi tome na to nisu navikli, oni prema tome razvijaju određenu averziju i tako počnu da se ponašaju nepredvidivo u takvim situacijama. Neki se psi sakriju, sve od karaktera, tako dalje, neki jako laju, neki reže, tako dalje. Ali opet kažem, stvar karaktera. Međutim, oni koji su psi malo plašljiviji, da kažem, koji su te plahke naravi, oni mogu da razviju poprilične te, da kažem, psihičke smetnje i da jednostavno ulaze u tu neku fazu velikih strahova i gdje se to očituje na različite načine, da se skupe, da se sakriju, da budu što manji, da drhte i tako dalje. U suštini, sve ono što pas radi da bi bio veći, to je, pokazuje svoju tu dobru energiju i uspostavljanje dominacije i tako dalje, a sve ono što radi da bi bio manji, tako pas pokazuje svoje strahove ili poniznost i tako dalje, ili prihvatanje dominacije. E tako. Sada kada imamo takvu situaciju, kada očekujemo da će da desi se takav jedan događaj, da li će to biti kao kod nas u Srbiji svadbe kada imaju, pa parkiraju šator u dvorištu i po čitavu noć pucaju, ujutro ne mogu da prepoznaju svoga psa koji se nagutao strahova. Kada očekujete takvu situaciju, onda je dobro da psa ostavite nekoliko dana gladnog. Dosta ljudi mi kaže, kada kažem tako, kažem ostavite psa 2-3 dana gladnog, kao ja, pa kako će to nije humano, to su problemi i tako dalje, tako dalje. Morate da znate podatak da pas može da živi bez hrane 10 dana, bez ikakvih problema da izdrži. Tako da, kada ostavite psa nekoliko dana gladnog i kada mu poslije toga želite da nešto poveže pas sa dobrim, kada mu u tom momentu dajete hranu, on će to mnogo bolje da poveže i mnogo brže. Pa tako i ta pucnjava. Znači, pred novu godinu ostavite psa 2 dana gladnog. Kada krene pucnjava, svaki put kada osjetite da je nešto eksplodiralo, da je puklo, kada osjetite to na svom psu, dajte mu tada najbolje komadiće hrane. Nemojte da mu dajete granulica i ono što mu dajete učestvalo. Neka to bude sir, neka to bude salama, slanica. Nije važno, sve ono što pas ne jede, znači, često, a vi želite da ga pohvalite. Nemojte sada da kad se desi takva situacija, pa vidite da je pas u strahu, joj, pa nemoj, pa ga maziš, pa tako. Na takav način nećete da ga ohrabrite, niste onda dobar vodič pasa. Psi jednostavno gledaju svoje vlasnike. Tako ponašajte se normalno.
Ali kad vi osjetite da je pas u takvom problemu, dajte mu komadić dobre hrane i on će to da poveže s dobrim. I na takav način rješavate taj problem. Ja sam na takav način prilagođavao pse na pucnjavu. Vodim psa, stavim ga na povodac, idem da šetam i svako malo bacam petarde. Svaki put kad petarda opali, ja uzmem komadić hrane i dam psu. Poslije nekoliko dana pas uopšte ne reaguje na takvu pucnjavu. Njemu je dobro. Čak većina njih očekuje hranu, veseli se tome. E, na takav način trebate da reagujete i na takav način trebate da se postavite prema svome psu ako želite da riješite takav problem. U svemu, evo tamo sam pročitao, neka žena mi je napisala poruku da li u pitanju York ili tako nešto, koji ima 7 mjeseci i mnogo laje kada neko zvoni na vratima. E, sad je na primjer to obrnuta metoda. Tada trebate psu da napravite u stresnu situaciju da pas shvati da to ne smije da radi. U većinu stvari ja tako rješavam sa prskalicom na vodu. Kada mi dođu mali psi u kuću, uzmem prskalicu na vodu i kada pas reaguje na tako neke gluposti, ja ga prskam. I onda on to poveže s negativnim. Sljedeći put kad hoće da reaguje na tako nešto, on onda to poveže sa vodom s kojom ću ga poprskati. Na takav način rješavam i probleme kad mi dođe dosta pasa na dresuru, koji dođu raspušteni, koji laju non stop, ja idem i prskam ih vodom. I naravno to uvijek odiram sa nekom komandom, moja komanda je mir. Sljedeći put kad kaže mir, oni očekuju vodu i odmah to povezuju sa takvom situacijom i prestaju da laju. Za 2-3 dana to riješim. A isto tako opet, ako želim svoje psa da naučim da ga pohvalim, da radi nešto dobro, tada mu dajem hranu. Nije to neka velika filozofija ili neka velika mudrost. Ja lično evo sve ću da napravim za kilogram jagnjetine. Dobro, eto, nadam se da sam bio tačan i ovaj put, pa ste naučili nešto novo. Hajde, pozdrav!